Ćao svima ljudi ovdje Crazy tu. Danas ćemo snimati Minecraft Bridges. Da ljudi, konačno Bridges snimamo. Treba mi iron. Nema irona, pa... Kopaju. Evo su diamonti. Jo. Evo je rupa. Daj mi ironu. Je li moguće? Evo dajmo da još, fuck. Daj. To moguće bre. Da li je moguće? Ljudi, nešto nestašica irona, brate. Da moguće? Sad ću sve da mi pokupim dijamante. Evo ga. I to dva. Ne, evo ga. Brzo. Ajde. Ljudi, izvinite što ne vidite. Možda vidite, ne znam. Što žurim, ali ne verujem. Jedan kol da skupim. Fuck, uzeli ste. Hajde. Ne, shit. Fuck, glupi iron. Zašto se nisi pre nas? Ljudi, koja fora. Sad ću da ga nađem nikad. Koja fora. Gdje je kol? Evo ga. Zašto mi laguje? Daj još kola. Daj, nema ni kola. Da, morao si baš, ljudi sad bi imali i diamonde i sve. Vidiš, šta mi skener pališ koji čago. Idemo. Znači, ne znam šta da kažem. Vidi jabuka. Daj. Dobro. Ljudi, izvinite što imam ženski skin, šta da radim. Fuck! Ne znam šta mi je danas. Daj neke diamonde imaš. Hvala Bog, malo irona. Čekajte da napravim baklje. Hajde ugalj, sad mi treba. Evo ga, malo ajra. Daj, moram malo kola. Evo ga. Da stavim baklje, pošto se ne ide preko klipa. Evo ga, tamani iron. Tako. Vidi ga. Tako. Ljudi, trebamo dijamante.
Ništa nema, da li je moguće? Ne verujem. Nema baš ništa. Evo ga, Iron. To je to, vrate. Daj neki diamant, barem za mač. Diamantu. Diamantu. Čekaj da se penjem gore. A ne, nisam to trebao da uradim. Slučajno sam. Ne može, iznervirao sam se sad mnogo. Mnogo sam se iznervirao. Koliko ima majama? 17. Koji shit. Aj se penjemo gore. Ništa. Jedan. Nervirate me mnogo. Dobro, nadam se da ćemo da pobedimo. Ali ne... To ništa. Ali mislim da ima teoretske šanse, ali dobro. Ili je ovo najglublja mapa koju sam ja vidio na Bridgesima. Plus imamo loše stvari. Ništa. Evo je konačno zemlja. Meni će da pukne pik. Sve nas prati Baksus. Gle, ovaj već naš. Koji smrad. Gde mi je pećnica? Evo je. Tu, tako. Imamo barem za full armor. Evo, valjda će sad i za mač. Ovdje desi, evo se. Evo ga još. Dobro, ljudi. Full iron smo, to je bitno. Imamo mač, ali nije nešto. To smeta. Ne znam, ajde da probam da tražimo ovdje. Kad će ovo meni da se ispeče nikad. Koji sam tim? To. Ništa, znači ništa. Breastplate. Ljudi, moram da ostanem ovdje, nema šanse. Tako. Eto. Tako. To ću ovdje.
Tako, važno je da imamo mač. I to je to. Mislim, ja ću da čekam da se još i pantalonice. BMB PLS. Okej. Au! Daš neki. Thanks, brate, thanks. Ljudi, thanks, pozdrav za tebe. Pozdrav, pozdrav. Thanks te, brat, thanks. Ti si naš. Okej, ajde, probaj. U stvari nije ovo na ekran mapa. Sam mišljao da je druga. Okej. Da li idem na crvene? Samo kad ovaj ode. Eto. To samo se vi fajtajte. Tu. Idemo na njih. Okej. Udaj jabuku. Sine. Ljudi. Ljudi. Vidite što imam. Daj, brže. To ljudi, sad smo upi. Sad može da se fajtamo. Sad tebe da nađemo. Tu si. To ljudi! To mi je trebalo. Da ste žuti moji. Ljudi, sine, ovi full, brate. Sad da prvom da nađem neki DMD. Daj Bože 3. Evo su je. 3 ima. Dobro ljudi, ekstra je partija. Kako sam mislio da će da bude glupa, ovo je ekstra. Znači totalno ekstra. Ovo ne treba ništa. Beži. Dobro, ajde 2 šteka, to. I tako, to tu. To tu. Lov sam sa hranom, ali dobro. Ajme ga plavušan. Ajme na tebe, bačka. Imaš i to. Sad mi treba samo bol. A ja njega nemam. To je veliki šit. Fuck. Čovjek će kaži da mu mene ga nije provalio. Beži.
Ajde, šta se... daj strelu. Thanks, brate. Fuck. Dobro. Idemo na crvene. Neću na tebe, bre. Idem na crvene. A dobro, samo si ti ostao, batice. Ti si ulagovo, totalno. Ajde, to. Ajde, bol. Vidi, sad ću ti ide tamo negde. Ali ti je fora. Sad i nije otišao skroz negde. Tako je, bre! Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se sad. Ćao!